Sova Soka. Soko, Soko, pozvala je Ognjenka svoju mezimicu Sovu Soku. Hajdemo na skijanje, sneg je divan. Hu, hu, odgovorila je Sova Soka. Nemam skije. A gde su ti? Hu, hu. Pozajmila sam ih zecu Ušo Boljku. Otišao je do doktora Šumolečića da mu stavi vatu u uši. Hu, hu. Nema vrdanja, napred Soko. Uzalud se Soka bunila, morala je da krene. Stala je na skije i jurnula nizbrdo. Taman je uhvatila brzinu kad se omakla i plap! Zaplivala je po snegu. Kljunom u smet. Ognjenka se smejala iz sveg glasa. Drž se, Soko, bez padanja nema pravog skijanja. Hu, hu. Bubnjao je Sokin glas ispod snega. Hu, hu. Ovo skijanje doneće meni kijanje. Hu, hu. Čiča miča i gotova priča.